Благословен венец Нового лета Господня 2014. Достойно и правильно, да мы, люди, створения Божия, певамо и непрестанно благосиљамо и благодарим Богу Творцу нашему и промислителю, дарудавцу живота, да му благодарим, что нас е из небича привел у биће, па и кад смо ступили од Нјега и кад отступамо, што нас је враћао и приводи себи, узводећи нас небесима и дарујући нам живот вјечни и царство своје непролазно. Благодарамо Њему Отцу Небесном и Сину Његовом, Јединородном, од Отца рођеном, прије свих вјекова, а од времена од Духа Светог и Пресвете Дјеве рођеном, ради наше спасенја и ради спасенја и преображенја сеукупне Божје творевине. Благодарамо и Духу Светом за сва знана и незнана видљива и невидљива доброчинства која се нам учињена. Дужни смо, посебно ми, у Црној Гори, да заблагодарамо Богу у Светој Тројици, слављеноме, дародавцу свих добара, што нас је достојио градње Саборног храма Христовог Воскресења у Подгорици и његовог освећења уз учешће цијеле Цркве Божије Васелјенске. Стојећи благодано пред Богом Вишњим, који је по надахнутој ријечи Ловчинског тајновица себи храм дига над свима што сам страшни простор обузима. Питамо се и ми с премудрим Соломоном, граditelj оног првог величанственог Јерусалимског храма, хоће ли доиста Бога становати са човјеком на земљи? Ето, небо и небеса над небесима не могу те обухватити, а камо ли овај дом што га сазидах? Но оно што је Соломон предосјећао и предвиђао заедно са свима пророцима, то ми данас знамо. Бог се заиста настани међу нас, станује с човјеком на земљи, јер на Божић вјечна ријеч Божја, Логос, Слово Божје, постаде тијело и настани се међу нама и видје смо славу Његову славу као Јединороднога од Отца, пун благодати и истине, као што сведочи Боговидац Јован Богослов. Ако се, дакле, Соломонов храм напуни облака, како он сведочи славе Господње, и сви синови Израилјеви видјеше где сиђе оган и слава Господња на дом Божји, па се савише лицем земљи и поклонише се и хвалише Господа, јер је добар, јер је до вјека милост Његова, како каже премудри Соломон у својој химни Богу. Утолико прије смо ми дужни да му се поклонимо и да га хвалимо, што нам је подарио не само славу своју, него себе самога као Богомладенца и као хлеб живота, и што се у овом новом храму, подигнутом и освећеном славу Његовог Воскресења, сабрала сва црква Божија од краја до краја Васелјене, на челу са светим православним патријарсима, архиепископима, митрополитима, епископима и свештеницима, представница не само једног народа Божијега, старог Израиља, него свих православних земаљских народа. Овај нови храм славе Господње својим саборним освећењем учинио је Подгорицу, главни град Црне Горе, новим Јерусалимом. А као нови изданак Јерусалимског храма Христовог Воскресења, мјестом јављања, прослављања и сведочења имена Христовог, јер је заиста добар, јер је вавијек милост Његова. Овај храм испуњен је потом, добротом и славом Божијом, позива нас на духовни и морални препород, на мир Божање и помирење са Богом и једни са другима, на испуњење заповјести Божје, која гласи да вјерујемо у име Сина Његова и да љубимо једни друге. И онај који држи заповјести Његове, у њему пребива и он у њему.
jer onaj koji govori da je u svjetlosti, po riječima Jovana Bogoslova, a mrzi brata svojega u tami je sve do sada, a onaj koji ljubi brata svojega u svjetlosti prebiva i sablazni u njemu nema. Ljubeći Hrista predvječno slovo, mlado dijete, posebno ljubav dugujemo prema djeci, nerođenoj, koja se ne rađaju zbog čedomorstva, a i rođenoj. Prema nerođenoj njihovim rađanjem, a prema rođenoj staranjem o njima i njihovim vaspitanjem u strahu Božjem i mudrosti. Pri tome poznato nam je, ima mnogo djece koja su sa raznih razloga ostala i odrastaju bez svojih roditelja. Svako dijete ima potrebu za porodicom, roditeljskom brigom, zato sledujući presvetoj Bogorodici i njenoj brizi o Bogomladencu, odazivamo se i odazovimo se ovogodišnjem blagoslovenom pozivu UNICEF-a i postanimo hraniteljima neke od djece koja su bez roditeljske brige i podarimo im prema svojim mogućnostima toplinu roditeljskog doma i ljubav porodičnog ognjišta. To je utoliko lakše što naša vlada obezbjeđuje naknadu i materijalnu pomoć za trud hranitelja i boravak djeteta u hraniteljskim porodicama. Ona porodica koja je ispunjena božićne ljubavi prema drugoj djeci kao prema svojoj sopstvenoj, samo neka podnese zahtjev za prijem djeteta u hraniteljstvo obližnjem nadležnom centru za socijalni rad. Takve porodice zadobijaju posebni blagoslov Božji, bogateći svoju djecu novom braćom i novim sestrama. Svima njima, kao i svima hristoljubivim dušama, svima onima koji ljube ljepotu doma gospodnjeg, kao i svima ljudima dobre volje, tragajućim za vječnim smislom života, darovanim i javljenim svim stvorenjima Hristovim rođenjem, želimo blagosloven Božić i Novu godinu, dobrote gospodnje, sa sveradosnim pozdravom, vaistinu se Hristos rodi.